čitam vesti, prelistam novine od jutros kako je krenulo. Srbija će uskoro skroz da se digitalizuje, počelo od ličnih karata preko pasoša. E, sad su na red došli i zdravstvene knjižice. Kažu, od jula meseca sleduje nam zamena onih papirnih zdravstvenih knjižica elektronskim, a to će po džepu da nas dođe 500 dinara, doduše ne sve. Država je imala u vidu i onih 2 miliona, kako kažu, najsiromašnijih građana, pa će za njih izdavanje biti potpuno beda. 2 miliona na 7 miliona, oh, super. Sve je to lepo, bit ćemo moderni, bit ćemo digitalni, da ne kažem digitalizovani, ali postoji tu jedan problem. Nisu ministri razmišljali o tome. U šta ćemo sad stavimo onaj propratni materijal koji se nalazi u skoro svakoj zdravstvenoj knjižici? U zdravstvenim knjižicama oni trpaju sve i svašta. Od deteline sa 4 lista do raznih ovih isečaka iz novina, iz onda ovih snimaka za zube. Pa da, pa ikonica, Majlija, pa šta nam sestra Dana reče? To kad počne da leti, još sad kad izvadimo mi, da bismo onaj čitač, da bismo to provukli. Pa to je doživljaj, pravi pravcati doživljaj, zato molim ove ljudi iz zdravstva, kad budu pravili te elektronske knjižice, da imaju u vidu i neku navlaku, neki džep, u koji narod može da stavi sve te ikone, deteline, sve u šta veruje, pa neki izdavanje košta i za 30 do 50 dinara više, platit ćemo, nije problem. Radio S.